Čast mi je i privilegija da sam u društvu dvostrukog olimpijskog šampiona, četvorostrukog svetskog prvaka i desetostrukog evropskog, čoveka koji je tokom fantastične sportske karijere osvojio više od 30 medalja na velikim svetskim takmičenjima. Gospodine Cerar, dobrodošli u Beograd. Hvala. 64. godine Tokio, to je i povod što ste ovde, osvojili ste prvu od dve zlatne olimpijske medalje. Mnogi naši gledalci se tada nisu rodili, nisam ni ja tada kada ste osvojili prvu, ali jesam 4 godine kasnije kada ste u Mexico City osvojili drugu medalju i zaista sjajno izgledate. U formi ste? Pa, nek se tako kaže, da, u redu. Kako vas uspomene vezuju za Tokio? Vi ste i nedavno bili u Tokiju kao gost organizacijonog komiteta. Koliko sam čuo, poklonili su vam i taj konj sa hvataljkama na kojem ste 64. godine osvojili to zlato. Da, mislim, veliko gostoljubje su iskazali. Pokazali su i predstavili su ovo konja na kojem smo takmičili. 64. godine je bio i moj kolega Curumi, koji je bio iza mene na drugom mestu. Tako da su bili to lepi osjećaj, ne? Neguju tradiciju i tog konja čuvaju, tako da je bio veliki događaj kad su to nam pokazali. Koliko se Tokio promenio za tih, evo, skoro pa 60 godina otprilike? Svakako se puno promenio, mislim. Strašan veliki grad je, u stvari ide gore u nebo, tako puno se gradi. A interesantno je, jako čisto, uređeno mesto je, tako da je napravilo jedan veliki utisak na svakoga i čak i na mene, no svakako. Mnogo su se promenili olimpijske igre, računajući tu 64. godinu kada ste svi osvojili zlato i ove prethodne koje su recimo bile u Riju ili koje će ponovo biti u Tokiju 2020. godine. Ako se ne varam, vi ste proputovali ceo svet da bi stigli i vratili se iz Tokija, čak i preko Aljaske, ako se ne varam. A sad su jednostavniji putovi, kraći su. I mnogo se promenilo i bit će više olimpijskih tih športskih grana. Tako da, ja, sve ide napred i te olimpijske igre očekuje se da će biti jako dobro organizovane na visokoj tehnološkoj, na tehnološkom nivoju. I već sad imaju uglavnom sve spremno. Kada se pogleda istorija sporta na ovim prostorima, onda se sećamo svi prve olimpijske medalje koje je osvojio Leon Štukelj, gimnastičar. Onda su tu vaše zaista fantastične medalje i te dve zlatne i one druge koje nismo pominjali. Šta se dešava sada sa gimnastikom na ovim prostorima? Nema novog Štukelja, novog Cerara? Ja, malo je krize, ali imali smo nekih, a dolaze sad već, dolaze ponekad, sad u gimnastika je tako da se treba čekat. Traja duže vremeno da se onda pojavi stvarno gimnastičar, da ne može se kao u plivanju za 2-3 godine, u mlađim godinama to malo treba da raste i na kraju krajeva. Ja mislim da ima, u Sloveniji smo imali jako dobru dvojicu, oni su već, da tako kažem, u penziji, završili su. Hrvatska ima sad dobre gimnastičare, njih par individualni su oni, a kod vas nema sada. Na prostoru bivše Jugoslavije tada je bila gimnastika jako razvijena, bili su dobri gimnastičari, tako i u Vojvodini, u Beogradu, u Nišu, u nekim tim gradom, Subotica gore isto, onda Sarajeva, Zagreb, Bjelovar, Ljubljana i tako. Bilo je mešano. Sad stvarno ide gore i na dole, da. Koliko ste bili popularni, bili ste 3 puta izabrani za sportistu Jugoslavije, ali svedoči i činjenica koju možda mladi s ovih prostora ne mogu da razumeju, ali ste jedan od retkih sportista koji je i štafetu mladosti predao tadašnjem predsjedniku Titu. Da, tačno. Bilo je 65. godine, čini mi se, ja. Ja, bili su veliki događaj i to lepa sjećanja, stvarno, no, i ja, već je prošlost. Zvali su vas i poslednji romantičar, kada je gimnastika u pitanju kralj konja sa hvataljkama, gimnastika vam je obeležila život. Čega se vi u stvari najviše sećate i po čemu najbolje pamtite karijeru? Interesantno, sad kad sam bio u Japanu, onda mi je moj kolega gimnastičar rekao da su mi oni
dali taj naziv tada, ne, to znači da već taj naziv još traja dugo, ne. Ja mnogo tih stvari se sjećam, naravno. Gimnastika mi je u nekom smislu puno dala. Dala mi je, mislim, velika zadovoljstva. Bak, treba inače dodati da je treba puno raditi, bez toga ne ide. Treba imati nek pomalo i talenta, svakako. A inače, bez rada tu ne ide. Ali ja mislim da je bitno da se mladi bave sa gimnastikom. To je osnova za sve športske grane, bez obzira na rezultate. I čak i kasnim godinama dolaze dobro za čovjeka, mislim, za njegovo tijelo i za njegov um i tako dalje. Tako da je korisna u svakom pogledu. Sljedeće godine ponovo ćete u Tokio kao jedan od šefova ili šef delegacije Slovenije na olimpijskim igrama. Da li postoji mogućnost da iko sa ovih prostora u stvari učestvuje tamo u vašim disciplinama u gimnastici? Mislim da će, mislim i Slovenije jako loše izgledi su da bi se kvalificirao za olimpijske igre. A mislim da i iz Hrvatske su kandidati, sad trenutno ne znam. Verovatno će se znati za par mjeseci da li će proći kroz određene kvalifikacije, a iz drugih krajeva neće biti. Hvala vam puno i na izdvojenom vremenu i evo, zaista mi je bilo zadovoljstvo. Nadam se da se vidimo ponovo u Beogradu nekom drugom prilikom za 15-20 godina, ako treba. Hvala.